Šampionat u najvećem banatskom gradu okupio je borce iz 43 kluba iz naše zemlje, oko 300 mlađića i devojaka. U žestokoj konkurenciji najviše uspeha ostvarili su takmičari taekwondo kluba Azija. Kako je došlo do popularizacije ovog olimpijskog sporta? Da li se u taekwondo ulaže onoliko koliko je potrebno? I kako naši borci postižu odlične rezultate? Naši gosti su Peđa Kovačević iz tog kluba Azija i šampionke Srbije u seniorskoj kategoriji Ela Marić i Aleksandra Perišić. Stigli su u Oranak. Dobro jutro, u stvari dan je sad. Dobrodošli. Poštovanje. I evo, jedno mesto za medalje i to vredi pokazati. Mene prvo interesuje što se zove Azija. Pa ja sam počeo da se bavim ovim sportom u Austriji gde sam živao i klub u kome sam počeo da treniram i s kojim sam nastavio da gajim dobre odnose se tako zvao, pa sam osnovno dao isto ime. Ok. I šta za vas dve znači biti prvak zemlje u kojoj živiš? Izvoli. Pa, naravno, to je jedan veliki uspeh, pogotovo što ja još nisam senjorka, ja sam još juniorka, imam samo 16 godina i ta medalja je značila mnogo. Naravno, iza nje stoji mnogo rada, mnogo suza, velikih poraza, velikih padova, ali najbitnije posle tih padova ono ustati i uzeti tu medalju nakon svih tih padova je nekako samo dokaz da uvek treba nastaviti dalje. Ja se slažem tačno sa njom sve što je rekla, pogotovo posle svetskog srebra, otići na državno i opet probati da ostanem na vrhu svoje Srbije, stvarno mnogo znači. Kakva je bila konkurencija? Pa, u Srbiji, što se mene tiče, nije tolika konkurencija, ali naravno na svetskom je bila baš velika konkurencija, pošto sam imala od svih najteži žreb i onda sam se sa devojkom koja je bila druga na olimpijskim igrama i treća na olimpijskim igrama sam se borila s njima dvema, tako da je baš bila teška konkurencija. I evo, taekwondoisti Azije su rezultatom dominirali i na prošlogodišnjem prvenstvu. Ja moram ovo pročitam jer je mnogo i takmičenja i mnogo nagrada. Ove godine su nastupili sa 11 takmičara i prvo mesto potvrdili osvojiši 6 zlatnih, 2 srebrne, 2 bronzane medalje. Milica Mandić i Tijana Bogdanović su napravile pravi bum u prethodna dva olimpijska takmičenja. Je li to uticalo na popularizaciju ovog sporta? Svakako, zahvaljujući Milici i Tijani su svi u zemlji saznali za taekwondo, do tada se mislilo uglavnom da je to ono sa štapovima. Danas svi, definitivno svi znaju šta je taekwondo. Taekwondo je broj jedan od postojanja Srbije, samostalne, broj jedan po olimpijskim medaljama, sport broj jedan, definitivno. Sada nastavljamo sa time i na evropskim i svetskim prvenstvima. Ja mislim da retko ko sada u državi ne zna više za ovaj sport. Da. A kako stojimo što se tiče regiona i to smo i tu vodeći? Što se tiče regiona, Aleksandra je malo prepomenula, u novembru smo bili na svetskom prvenstvu u Meksiku i osvojili smo 5 medalja. Bili smo četvrti u ekipnom poretku, ispred nas su bili samo domaćin Meksiko, Kina, Koreja i mi kao najveća sila, najjača sila, ne kažem najveća, ali nismo najveća sigurno po broju takmičara, ali po rezultatu jesmo, bili smo prva zemlja iz Evrope. Pri tome, broj zlata je odlučivao, mi smo imali 2 zlatne medalje. Aleksandra je finale radila prvog dana sa Meksikom, sa domaćinom i oštećena jako u finalu. Meksiko je bio prvi sa 3 zlata, mi smo bili četvrti sa 2 zlata, Kina, Koreja isto sa 2 zlata. Da smo imali 3, bili bi prvi na planeti. Da, vidite koliko su nijanse u pitanju tu, oko toga kako ćete biti rangirani. E, dobro, koliko je vremena sad, ako kažemo da su na osnovu ove dve šampionke, da se ovaj sport popularizovao, i koliko je potrebno sada kada neko dođe i prijavi se i postane član kluba Azija da se od njega napravi šampion? Znam da je potrebno puno rada i talenta. Šampion države mnogo manje nego osvajač neke evropske ili svetske medalje. Mi smo zaista 25 godina o tome kao klub. Mi imamo sigurno za tih 25 godina. Konstantno smo prvi i drugi u svim selekcijama. I kadetskim, pionirskim i juniorskim. Mi smo izbacili 500 ili 1000, mogu da kažem, prvaka države i to možemo da napravimo. Ali evropskih i svetskih medalja za 26 godina imamo 34.
Njih dve su počele sa 4-5 godina da vežbaju. Pa sad sam to te ja pitam, koliko dugo se vi bavite? Pa ja 16 godina, mislim sad ću 17, imam 21. Ela? Pa ja sam počela sa 7 godina, tako da tako nekih 9 godina, ali sam u ovaj klub prešla pre 4 godine i nekako tad sam već počela ozbiljnije da se bavim. Pre toga sam bila nekoj rekreativi. Je li to skup sport? Pa sada jeste, pre nije bio toliko, ali posle korone je krenuo sve skuplje i skuplje. Ali uspevamo, zahvaljujući Olimpijskom komitetu Srbije, Taekwondo asocijaciji Srbije, da ispratimo što više turnira i da probamo što više da se kvalifikujemo. To je da ja pokušam sad se kvalifikujem na Olimpijske igre 2024. Ona je još uvek mlada za to, ali nadamo se da ćemo zajedno ići 2028. Ali sigurno korača ka tome. Da. E, dobro. To su neki planovi vaši, ali generalno, što se tiče priprema, uslova i sve, kako to izgleda? Kako to izgleda na svakodnevnom nivou? Kako usaglašavate obaveze sporta, škole? Pa, jako teško. Mislim, imamo jutarnje treninge, nakon toga idem pravo u školu i nakon škole imam sat vremena odmora kod kuće i odmah na večernji trening, što je jako teško zbog učenja i ostalo. Ja se trudim da i u školi budem najbolja što mogu. Pa što se škole tiče, često izostajem. Takođe, što se tako dalje tiče, jako bitno biti disciplinovan što se ishrane tiče, imati dovoljno odmora i tako te neke stvari. Tako da to je još i teže nego sam trening. Znači sve to, ta odricanja sa strane, to teže pada od treninga. Kako kome, meni lično, da. Mislim, ja idem na fakultet, tako da sad sam malo stopirala sa fakultetom zbog toga što imamo baš dosta turnira i ne mogu sve baš da ispratim. Jel imaju na fakultetu razumevanja? Da, da, ja idem na privatni fakultet Nikola Tesla Union i, i imaju stvarno razumijevanja, ali ja sam sad malo stopirala zbog toga što smo imali baš dosta turnira i baš se onako sve nagomilalo i onda sam morala da pauziram malo, ali vraćam se. Treneru, koliko takmičara sad ima u klubu? Pa ima sigurno oko 30 takmičara u svim uzrasnim selekcijama, ali ovaj prvi tim koji nam stalno konkuriše za reprezentaciju, a mi dajemo svake godine oko 10 reprezentativaca nacionalnim timovima, kadetskim, juniorskim i seniorskim. Zaista dosta reprezentativaca iz našeg kluba. Broj oko 15 ljudi koji se, 15 njih se bori zaista da uđe u reprezentaciju, a uspemo da ih bude 8, 9, 10. Njih dve su zaista budućnost ovog sporta. One i ne znaju baš da se pohvale. Ela je na svetskom prvenstvu prošle godine jedina od cele ženske reprezentacije osvojila medalju i treća na svetu. Ove godine je osvojila se 16 godina seniorsko prvenstvo i sad je juče prekiče osvojila juniorsko prvenstvo države. Osvojila je prezident kup najjači turnir na svetu u februaru u Turskoj i kvalifikovala se na evropsko prvenstvo do 21. godine. Znači, sa tim zlatom si direktno kvalifikovan. Sam si sebe uspeo da kvalifikuješ na to evropsko. Aleksandra je druga na svetu, prva u Evropi do 21. godine, prošle godine i jedno, evo, od kad trenira otprilike 10 godina je prvakinja države u svim uzrasnim selekcijama, nije ni jedno državno izgubila. Sad jurimo normu za olimpijske igre i jako smo blizu. Pozvana je na Grand Slam gde je učestvovalo, gde su pozvanih 6 najboljih na svetu. Bila je na Grand Prix gde je 16 najboljih na svetu, druga. Vi, devojke, morate još jednu novu disciplinu da savladate, da odvojite bar po 10-15 minuta dnevno, da učite, da ispromovišete to što radite, da hvalite. Neće trener stalno. Umorit će se jednom. Neće više moći tolike nagrade da ispriča. Šta je cilj? Pariz? Olimpijada? Za nju je Pariz olimpijada, za Elu nam je prvi cilj jer je još uvek juniorka izlazno godište gde može da nastupa i za seniore. Znači, prvo nam je juniorski rezultat u planu, ali ona toliko dobra da je već pobeđuje nosioce i u seniorskom. Ne samo kod nas, u Sloveniji na jednom velikom olimpijskom turniru koji nosi bodove za svetsku i olimpijsku ranglistu, bila druga, pobedila je čak i prvog nosioca i tako dalje, ali još uvek korak po korak želimo juniorske rezultate ove godine, seniorski ako se budu desili, na evropskom do 21. godine očekujemo da bude jako dobra, jer verujemo u nju, znamo da može. Aleksandra, znači, čeka na svetsko prvenstvo sledećeg meseca u Baku. Ela mora da radi tromeč da bi ušla u reprezentaciju sa starijom takmičarkom. Ako pobedi, ići će čak i ona i na svetsko seniorsko prvenstvo. Za Aleksandru želimo medalju i to je prvi cilj za Elu. I to gledamo. Da oseti i da vidi kako to... Sve su oči u tebe uprte sad. Ja sam siguran sledeći put kad budete došli,
da ću ja morati da stojim, da će ovo sve biti ispunjeno medaljama i ja vam to i želim. I hvala vam što ste bile gošće i hvala i vama. Hvala puno. Hvala. Što stvarate ovakve šampione. Hvala vam.